Skrenuli smo za pećinu. Idem, imam štap. Imam štap za se branimo zmije. Sad sam jebao majku, imam štap. Idemo do pećine. Štapče za odbranu od zmije. Inače on je truo i će se odbranivati od jednu zmiju. Probijamo se neko. Ok, da ne moji, lagano se vazimo iz, što se kaže, od Cesačkone. I trenutno se vazimo između... Sa krsta tu stenu smo završili. Sad idemo do pećinke. Au, sunce ti. Koje kamenje, pogledajte. Kamenje. Uglavnom ovdje je jako koze. Bukvalno idem pod ručnu sve vreme. Ajde ga miksom, ja jebem tu. Idemo pod ručnu. Ne psujem. Kakav put. Težak je put do pećine. Ne vlažem ništa, ne vlažem. Molim te, snimi ovaj kadar. Molim te. Spuštu se. Spuštaj, tu vivaj za klip. Tu vivaj za... Tu vivaj, tu vivaj. Jao, što po delu traje, gdje? Tu vivaj. Tu vivaj. Nemo sam neko poskočit da ni na riječi će ga istuvivamo mi. Tu vivaj. Nemo neko poskoče da ne iznenadi, će da ga istuvivamo mi. Će da ga istuvivamo. Nije lako, ali je jako. Jo, bok te mazo. Ja ga mikci se potao iz ovaj... Stančug. Pazi se. Neću se malo proći se noni da uradim, već ovako. A ti ćeš ovako, a? Nećeš preko pota. Jo, alo, a mene? Ajde, čakamo ti. Možeš da mi podržiš. Dek iz Balkan, ajde, gas. Evo, to je dva telefona. Dva telefona. Jedno kad je lova, drugo kad je ona, nosim batele, peni se dva telefona. Jo, ujede me nešto. Za guzu, a? Za ruku, bre. Ujede me za pizzu, sve koka mi šaka ruka, bre. To je komarac. Tricepsi, tricepsi, sve mi raste brgo, sve ja sam se na... Ne, na bildu, ne. Sale sam iskrzo. Opet se sretnemo, je. Pa će se sretnemo i će si iđu dužgo, garanti. Kažemo, dobar dan. Dobri ljudi. Dobar dan, dobri ljudi. Op. Gde je ta pećinka? Gde je ta pećinka? To budilo i paprat jeba se že. Paprat! Idemo dole. Nema. Tu vivaj! Tu vivaj za klip. Tu vivaj za klip. Da li moguće da sam ja nisam gledao taj klip? Jebi ga. Tu vivaj. Dejane! Pušti korak, brajko, ću te zagubimo. Pa jebi ja, pričam sa ljudima, e. Pa koji brajko? Pričam sa ljudima. Jo. Ljudi, ja ne znam koliko još ima do tamo, zaboravio sam. Aj, daleko. Ja sam još uvijek od ozdo. Od ozdo. Sad imamo neku putanju, ne znamo ni mi odakle idemo. Pa prvi put idemo ovdje. Tako da ne znam, da vidimo što ovdje. Da ću morati da sklopim telefon. Evo, Miks ide i ovdje to drži telefon. I prut, i prut držim. Evo prut da udari zmiju. Skočeta. Ako treba, ti neće ništa. U sunce ti. Ovdje prekidam pa svi ne ulazi u peć. Lele ću polamim noge. Uivaj! Moram i ja da prekinem. Evo, evo da ga snimamo. Pa će ga ubrzamo malo i to. Pađe odemo pogine. Ja za malo. Opasan put, opasan put.
Bratovo, nikako nema kraja. Pa. O, bok te. Gde je ova pećina? O, ano je. Ano je pećinka. Aha. Šupak, bone. Ajde, evo. Evegi paprati. Evegi paprati. Šta znači paprati? Papra znači... Znači da je zdrava? Djuga. Znači da je tu zdrava? Zdrava stuh. Žoko mišek i brenza. I džoli. Tižemo do ravnine. Ne baš neke ravnine. Drveni grad Petrus gore. Videli ste put kakav je. Sveti Jovan je dole. A mi idemo ovamo. Uf. Sve sam okar, brajku. Kako se koji penje? Uvivaj! Uvivaj! Iznemogli smo sa čim da tu uvivamo. Šta je kanapče, a? Ljudi, došli smo na veoma opasno mesto, znači imamo konapče... Stigli smo do konapče. Šta se nije? Idemo ljudi gore. Idemo sad gore. Ja nisam siguran da mogu... Uz pomoć konapca. Ovo jer nismo poneli debili tri GoPro imao nijavim. Ja sam... Ja sam teo, nema. Šta si teo? Skrkao se. Znači da vidite, brate, mnogo ovo uzbrdo, znači pogledajte. Ovdje treba se poprem. Koji uspon, ki uz krov da idemo. Tako da, idit ćemo jedan po jedan. Prvo ću se ja poprem, pa onda će da dođe jedan drugi, traje si pa će tako da snijem malo po malo. Da, svi se ono... Pogledaj ga, pogledaj ovo. Koji? Voda. Gdje je voda? Na mene. A, kapljaš. Ja sam se oznojio sa. Dobri, Nikola. Ja, pa si ih miksio. Brekce. Šta je ovo? Gdje se ovo? Od gore, a? Evo mi, evo ti snimaj. Pa mora tako da snima dupet. Opa. Ljudi, Dejan prozima inicijativu. Ja se prvi kačim. Evo me, jebim. Pa si jo, drži se za konapac, bre. Gdje boli te? Da mi razbije telefon, jebate. Dobro. Jo, dekis. Deki ze bre. Deki za malo da odlete dole. Dole. A sam se odnojio sav. Za malo da se razuputi. Presravio se. I kuku majko. Nemoj da ne bombarduješ. Ajde. Nemoj da nas bombarduješ. Daj miksiju. Stavi pauzu. Ej, daj. Come on man, come on. Let's go. Još samo malo. Vidi ga, to se sjaji ko margarinama za na njega. Oni se uspio, sad ja na redu. Olivije. Da, ću ja da uspijem da se popnem. Sad ću da vidimo. Nemati se za malo, da te padimo. Ajde, Miksi. Ajde, Lutko Bela, ajde. Ajmo, Lutki. Ostavi izbred taj telefon, ej. Idemo ovako. Djepše. Gde ćeš, ej? Pa nema to, ti mačka na vikulu, se penje sudrve, polega. Planinar. Miksi. Ide. To Lutko Bela, bang, hej. Uspio sam! Ajde, brojite, broj. Ja idem prst. Ja ću trej. Trej. Pazi. Ima opet uspon. Opet sa konapče. Kaj sam da snimamo, Nik? Uz konapče, do slobode. Kako se kaže to? Brate, vidi ga. Gorimo. Hvala mi, hvala mi, hajde. Ajde, deo! Deki ze! Deki ze! Ali motore, dupu! Idemo bre, borimo se ko mačka. I moje mačke nemaju bun. Čekaj, moramo malo ovako. Malo naguza što bi se kao... Deja nam zaostao. Deja nam zaostao. Pali ću pred mi kameru, molim. Ovo je snimati! Slobodno penji se. Uj, da se penjemo. Nema. Deki izbre ko mačka, bre. Au, kakve rabraste stene.
Rok. Nikola, bolje stani tu negdje da dok stinem do tebe. Čekaj da su pajanje vode bilo što se rekao. Ljudi, na tebe smo do piscine. Šta? Samo što nismo u piscinu ne pijemo. Ono njih! Ajde, u kadar! To sam! Oh. Ajde, Beli! Dobro, evo je pećina. Vidi se. Uf. Stvari ne, čekaj. Da ima deki za... Kako će da izguza? Z dekis. Guza i nek... Ajde. Dekis. Ajde, ajde, ajde. Ajde, mačeći kramponi. Uključi mačeći kramponi. Ajde, ajde, ajde. Ovdje na ova rebra. Ovdje. Na rebra. A ovo, bratan, se oznaje. Pa. Kada sam se upišao. A inače ne dođi da. Ne. Upiš. E, dobro ovo kanapče i drži. A. E, kanapče, to je konopčno. Konopče. A, pogledaj ovdje, pogledaj ovdje, pogledaj ovo. A ono, izrisavano, sve jedu ga divlje svinje. A, da. Pa može vidi. A. Pa evo, snimio sam ga ovdje. Pa ti ga načni, brat. Wow. Ne. Evo me, stigo. Idemo. Napokon. Imamo 10 metara do gore. Tempuj, tempuj. Tempuj, rođo, tu vivaj. Tu vivaj za klip. Da. A, kako je dobro. Ušli smo bre, u pećinku. Ovo glavu, br. Kaki me glavu? Ozbiljno! Još to ladno, br. Ozbiljno! A mi ćemo drugače, mi ćemo... Neozbiljno! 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 Da kaže da nije nevina! Ne! Ozbiljno! Da je ona glavu, nema... Ovo je jednog 30 metara, koliko je dobro. Ima, br. I više, mor. Ovdje valjda nekad spavao zmaj. Pa sam ti rekao da golub. Kakav pogled, a? Kao u razglednicu, pogledajte. Ovo je lepotinje. Uf, zadihao sam se. Morao sam da čučim kuda serim, ali ne serim da znate. Samo da se odmori malo. Ozbiljno! Neozbiljno! Neozbiljno! A šta kažete za pogled u pećinu i van pećine? A? Superiška, bre. Superiška, ubi miška. Slepi miša, ubi miša na... Nije slepi miš, golub. Gohube! Gohube! Tu bre, valjda nekad spava zmaj. Kažite tamo. Kažite tamo. Ovdje je nekog srao. Ovdje je nekad davno spava zmaj. Veliki zmaj, zato je ova pećina velika. Ovdje, tu su zmaje gdje se izlegli. Srali, spavali. Bulče, to bilo što tiče. Šali se. I ovdje je kraj pećinke, ima neke rupice. Ima neke reki, 24-30 metra, visoka, ne znam, 6 metra, 7 do 10, sve zavljaju. Šteta što nema voda, bilo bi zanimljivo. Inače, legenda kaže da ova pećina ovdje, da je iskopala voda, nekada da kaže da je ovaj naš region bio... Poplavljen. Šta je to bilo? Jezero. Jezero. Jezero i da to jezero... Profesorinja, nisam papak, kod deki je bio panonsko, panonsko. Moje da kažem, sada... Dekis, tako, kod tebe je tamo bio panonsko. Šta kažeš? Kod tebe je tamo bio panonsko more. Snimaš, svi pričamo neku nebulozu, nešto svi različito. Pa nije nebuloza, bre, to je istina. Evo šta ima ovdje, neke rupčage. Uvajimo se sada, dole. Gled! Prš, bre! Šta je?
Uplaši me slepi miš. Uf. Jao. Slepi miš. Beži. Kada? Begam. Ču se razvalim na ove kamenje. Tu miraj! Vole, slika to. Aj. Pio. Pepsi. E, Pepsi ili Coca-Cola? Pepsi. Pivo, paniker. Ameri se pije, paniker, nikada što nisam. I ovdje završavamo. Sa ovaj si video. A ja govim od promjela. Miksi HD. Miksi jedan. Čekamo red za spuštanje, nisko napuče. Evo, čekamo red, polako. Da prođemo. Da se vidi. A? Pazi. Dobre. Drži se ti. Nismo. Jo, će se surduknemo mi. Dobro mi. Dekis za malo da nas treba dopuš. Šta mi je danas, ljudi moji? Ne snimaš, a? Mhm. Evo sam ovaj čovjek. Evo ako ćemo i mi da se spustimo unazad, kao što sam vam objasnio. Tako ćemo i mi. Mi ćemo na glavačke. Možda ćemo bolje da siđemo. Da se kontrolamo. Če, bolje. Drži. Ajde, dekis. Sam polagačku. Da. Izvadi ga iz džepa. Evo da. Prvo da se gleda kad dole gdje gađiš. Opa, čekaj. Još malo? Da. Sišu. Sada sam ja na redu da siću. Ja sam završao ovaj deo. Sad ćemo da se spuštimo. Da. Dobro, ovo svaki stepenic. Mogao mi bilo bi baš jedan. Sad se spuštamo kao ni stepenice. Oj, drvo. Drvo me sputava. Srbija je najlepša. Je li tako mi? Predivna, ko Švajcarska. Oj. Šta kažete za ovaj spust? Nisko napuče? Gospanopčić. Čemo dole? Idemo dole. Idemo. Pojeti dole sad. A? Da vide dole kako. Da. Videli ste. Idemo dole. Hajde. Hajde, deju. Išlem. Kako se spuštam, kao na toboga, ne? Ha. E sad, gdje šta, pa se vidiš šta, mislim da ćemo... Ajmo još malo. Još malo. Snimaš? Sad te se provali. Ne, nikako tako. Popi se gore. Pa trebaš iz rekvrca, kako to je? Kako ti se s obe ruke za konopac? Pa. Prebaci se s ove strane konopca. Eto sad, ta gornja noga su, tu, eto, sad, tako, to. I tako sad je isto da... Sad spustaš nogu tu, ovdje desno, to. Pis. Evo kojim putem smo sišli. I evo šta pišu ovdje. Pobedili smo bre, zmije bre. Jel tako? Tako je. Strong many. Preživali smo sve kanjone i sve litice i sišli smo u ravnicu. Konačno.
Evo, Dekis će da izvodi neke akrobacije. A, odmara. Dekis odmara, ko go spača? Ljudi, oznam sam se sam. A i umorio. Samo odmari, Dekis. I to je to. Kraj.